Znači, samo ljudi sa nesumnjivim ruskim identitetom, koji je bio apsolutno ugrožen i koji je zapravo jedan od glavnih razloga ovog rata, su mogli da zauzmu jasnu poziciju. Tako da, kada govorimo, znači, o tom otporu koji se pruža, ali Ukrajina je ovo potpuno čula, kada bi Ukrajini postojala 2%, što reče gospodin Anđelković, demokratska atmosfera, ko zna kako bi se to... Na kraju krajeva, jeste, u slučaju ratova, po pravilu, izbori se ne organizuju, ali ovde očigledno postoji strah iz Zelenskog i njegovih sponzora da bi on doživao potpuni krah, pogotovo recimo u sučeljavanju sa Zalužnim, koji po svemu sudeći pokazuje znake zdravog razuma, odnosno pokazuje da ne bi žrtvovao stotine hiljada Ukrajinaca za postizanje ovog cilja. I dozvolite mi samo još jedna rečenica, ovo što je gospodin Anđelković analizirao malo u kakvoj je ekonomskoj situaciji Ukrajine. Zaista, ja mislim da sadašnji BDP Ukrajine nije više između 100 i 110 milijardi evra. To je čak dvostruko manje trenutno nego što ima Srbija. Pazite, a reč je o tome da je ona desetak puta veća što po teritoriji, što po broju stanovnika. Po teritoriji više. Da, po teritoriji i mnogo više. Znači, to je jedna neverovatna civilizacijska regresija. I pade mi na pamet, ima ona jedna izreka, kaže, uživajmo u ratu jer će mir biti strašan. Verovatno će za Ukrajince, za mnoge Ukrajince, mir biti daleko strašniji nego rat. Koliko god to zvučalo, naravno za one koji prežive, koliko god to surovo zvuči.